Haris Džananović nam dolazi iz Sarajeva, ima 26 godina, bio je već u Zvezdama Granda pre par godina, ali tata ne zna tačno kad. Je li tako? Tako je. Tu je tata i tu je sestra. Dobrodošli, dragi ljudi. Hvala vam, bolje vas našli. Jel imate treme? Nemamo. Nemate? Postavlja neke. On mora da da svoju energiju, zato se zove pesma Dajem Saša Matić. Prva pesma. Sad on najbolje zna kako je njemu. Da. A ni vama ovde u ovoj sobi emocije nije baš lako. Nije baš lako. Ali da pošaljimo dobru energiju. Da. Naviko da daje, ljubav teško prima. I kad mi se nudiš, ne znam da ti ima. Kao da sam proklet, samo daje. Da. Dobar je. Da je, da te ljube, pa se onda kaje. Da je, da te povedem, polazim, pa stajem. Da je, da Eto, dala je Viki jedan glas za sada. Povredi me. Nikola Rokić, druga pesma. Momka koji nam dolazi iz Sarajeva, kao što mi rekao ste, on je na petoj godini elektrotehničkog fakulteta, ali tako? Tako je. Visoke, niske struje, šta je? Visoke. Visoke struje, pa visok čovek, pa visoke struje, da. Da vidimo, da će biti dalje. Za tobom ostaje u srcu pustinja. Mene si lagala, a druge ljubila. I svaka tvoja laž me voli još i sad. To znaš, nijedna kao ti nije nikada na dlanu moju dušu imala. A ti si jedina koja me izdala. Povredi me još samo jedno, sa tobom sve je ponapredno. Povredi me, ja se ne bojim da ti priznam to da još te volim. Povredi me još samo jedno, sa tobom sve je ponapredno. Povredi me, ja se ne bojim da ti priznam. Kaži, Sanja. Gotove su obe numere, a i oni su završili sa svojim glasanjem. Četiri, da, dobroveče. Dobroveče. Ko nam je pevao? Moje ime je Haris Džananović, imam 26 godina i dolazim iz Sarajeva. Dobro, stop, stop. Ceco, kako se preziva? Džanović. Tiho, nemoj ništa da ponavljaš. Tako kako si se predstavio. Ana, kako se preziva? Nešto je smrmljao. Boske, kako se preziva? Pa lepo moraš, vidi. Ja kad se predstavljam, ja kažem, ja sam Aleksandar Saša Popović, imam 101 godinu i dolazim iz Novog Sada. Daj bre Popoviću, dečko duša u nosu, on nema pustiti ga, pusti ga da... Pa kao ti, Boski, ti lepo isto kažeš, ja sam Dragan Stojković Bosanac, imam 102 godine i dolazim iz... To Bog sveti zna. Rođen u Sarajevu, odrastao u Konjicu, roditelji iz Leskovca, šta si ti? Ali to je mnogo važno, kako se predstavljaš? Šta si ti, Boske? Čekaj, hoću da pitam Bosanca, šta je on u stvari? Slovenac. Tebe zovu Bosanac? Slovenac. A ti si u stvari Srbijanac?
Srbijanac. On je Metuzalem. On je Metuzalem. Sad... Nemoj ubite, dalje, nemoj ubite, dalje. Dobro je, to je to. Ej, sad se lepo predstavi. Ajde, ali polako. Moje ime je Haris Džananović, dolazim iz Sarajeva i imam 26 godina. Haris Džananović. Kako? Džananović. Nije Džananović, nego Džananović. Ja sam čula Džanović. Kako? Džananović, ali između Dž i Dž. E, jest. Da, da, da. Džananović. Džananović. E, to je nešto drugo. I koje je to slovo, kako se piše? Dž, Dž. Tvrdo Dž. Čekaj, kako si rekao, tvrdo? Dž. Tvrdo Dž, ja tako kažem. A tvrdo Dž? Po šizeću, e. Viš kako zna da tvrdo kaže tvrdo Dž, a ne ume da kaže Džananović. Da se predstavlja Džananović. Ajde, oni opet kažu, se predstavim. Boske, oni kažu Džananović, a mi bi recimo rekli Haris Džananović. Mislim, mi tako kažemo. Pa dobro, ima, da, sve da. Jedno je. A mi u Vojvodini, pošto sam ja iz Novog Sada, mi kažemo ti si Haris Džananović. E, tomu dođe to. Ajde da vidimo šta kaže Ana. Pa ja sam htjela da podržim momka, mislila sam da neće niko glasati. Pa, ali odustajem. Neću da ga uzmem. Šta kaže Mili? Mislim da preskočit ću. Dobro, šta kaže Đole? Ja nemam narodnjake. Nemam narodnjake, eto, ostaću u utakmici. Dobro. Lepo. Šta kaže Ceca? Pa pošto Đole i Violeta ga jako žele od početka, ja sam podrška, ali mislim da se on malo uplašio, da on može još mnogo bolje. Tako je. Da. Podrška. Da. Dobro, onda Violeta. Znaš šta, Ceca, ja primećujem... Nekako, ja bih ti dao neki nadimak drška podrška. Mnogo podržava. Majke mi, te drži vodu, te ne drži vodu. Te, uđi u fajt, šta... Kakav fajt, Bosanac dva, bre. Ne. Ja, ona je tri kandidata dovoljno. Dok je Haris pevao prvu pesmu, ja sam rekla, ja želim da uzmem ovog momka. Ma što im se pravdaš, bre? Pa pitaju me. Ma ništa te nisu pitali. Pa pitaju me. Ma brinu. Pa ja im zato kažem da je nepravda. Ja pričam o Ceci, a ne pričam o tebi. Pa ja kažem da je žena tela da daš podršku. Gospodin Tašković, smirite se malo, molim te. Moram i namestiti. Zaboravio sam, kažem, Ceco, kako lepo izgledaš. Hvala se, Lence. A majke mi, baš lepo izgledaš. Hvala se, Lence, hvala ti puno. Pošto sam ja drška, ti si metla. Dobro, 1-1. 2-1 za tebe, ovo je 2-1 Ceco za tebe, priznaj. A naći ću ja, nemoj da se sekiraš, naći ću ti ja i pitaj do kraja emisije, onako... Ne sekiram se, Selence. Sefte. Da. Ne sekiram se. Dobro, znači imamo dve mogućnosti. Đole i... I Viki Leandros. Da. Šta, kome ti da? Ja ga želim. Čekaj, i Đole ga želi. Pa ja ga više želim. Polako. Eci, peci, peci, ti si mali zec, ja sam mala prepelica. Eci, peci, pec. Pa ideš kod Viki. Ideš kod Viki, druže. Da, vidi ga kakav je. Ovo je specijalac. Što kaže Boske, lepo izgleda, lepo nauči i pevaš narodnjake. Nevjerovatno. Imam utisak, Maro, da od kad si ti došla u žiri za Zvezde Granda, ovo malo je otišlo u onu desnu stranu, što bi rekli pop. Znaš. Pa dobro, okej. Nekad je ovo bilo folk takmičenje, a sada, evo da kažem, 70% takmičara pevaju pop i rock, a 30% folk. Mene raduje da su takmičenju peva sve. Da. I mislim da je to negde fair, na stranu što su zbog toga vama prazni džepovi, to je drugi problem, ali me raduje da se peva sve. Nadokladit ćeš ti to, Maro! Nadokladit ćeš, Maro! Ostat će nam koske ovde. Samo da pitam, jesi zadovoljan? Prezadovoljan. Stvarno? Stvarno, zaista. A vidi kako je Ceca lepa, pogledaj. Pa lepa. Lijepa, ali on je hteo Viki. Džaba. Pa ne, nije ga tela ona. Gospođa Ceca je pritisnula taster da ne želi... Mislim, na kraju, jel? Pa to je, prvo ide drška, pa onda... Šta ću ja, ne sam da se zameram kumi. Moram da poštujem kumovske odnose. Ali sam dala glas i podršku, zato što mislim da ti možeš još bolje da zvučiš. Mili moj, dobio si ti mentora fenomenalnog, vero? Hvala vam puno. Karise! Hvala puno. A vidi ovu... Ispada u ovih 30%. Vidi ovu lepoticu pored tebe, a?
Ja sam. Pa, izvinite. Ja kažem, vidi ovu lepoticu. Da, se prekinem, ovu nit, osjetila sam je pre nego što ti govorio. Se, bolam, ti si se prepao. Sve u redu. Spadaš u 30% ovih izvođača koji pevaju narodnu muziku, ideš kod Violete i to je to. To je to. Hvala. I pazi u drugom krugu, molim te da te metla ne počisti. Ajde, zovi mi nekog iz... I sve je jasno i sve je vrlo razumljivo. Prema tome, uživajte u nastavku. Idemo sa narodnim pesmama i to zanimljivim.